Ovo smo osmislili kao diskusiju, okrugli sto, u kojem će učestvovati i umetnici i svi oni koji bi želeli da daju doprinos na svoj način, da kažu šta misle o značaju likovnih kolonija, na koji način bi moglo da se unapredi rad samih likovnih kolonija, šta su do sad videli i jednostavno da popričamo o svemu otvoreno. Večeras su tu i učesnici iz Novog Pazara i Tutina. Ja ne vidim, evo ga i Fatmir Brežanin, i on je tu. Jeste malo neformalno, malo je drugačije, ali ja ne očekujem da ako, mislim, ste pogledali izložbu i ako želite da odete, ne očekujem da morate da stojite i da sve vreme diskusije budete tu. U svakom slučaju, ja otvaram diskusiju i želim da prvo čujemo učesnike, samo kratko, da mi kažu na koji način su oni uzeli učešće, kako im je bilo kao domaćinima i onda da možda porazgovaramo zajedno o svemu ostalom. Bilo mi je super. Upoznao sam mnogo dobrih ljudi, mnogo kvalitetnih umetnika. Volio bih da ima više kolonija gde mogu da se staju ljudi, da se druže, da razmenjuju neka iskustva svoje. Znači, u početku budemo tihi, onda se raspričamo i bude uvek nekih konstruktivnih predloga. Hvala ti puno na mišljenju. Ja bih volela da čujem nekog ko je bio u nekim prethodnim sazivima. I iskreno rečeno, volela bih da čujem i ako ima nekih zamerki, ako ima sugestija, šta god da je u pitanju. Ovo jesmo formirali kao neki otvoreni razgovor i vi kao građani volela bih da kažete šta biste voljeli da vidite kao koncept likovnih kolonija. Naime, ja ću sad ispričati kratko, iako nisam planirala da iko bude govornik. Ova kolonija postoji 23 godine. Znači, formirana je 2001. sa konceptom da se svake godine održava u drugom gradu Sandžaka. I u početku je to išlo mnogo lakše, održana je u Prijepolju, održana je u Sjenici nekoliko puta. Bilo je pokušaje da se održi u Novoj Varoši, u Tutinu, međutim nije moglo. Održana je u Rožajama jednom, u Plavu, međutim najviše puta održana baš u Novom Pazaru. I uglavnom je bilo izmešteno van samog centra grada i bilo je svaki put vrlo zanimljivo svim učesnicima da budu u Pazaru, kako našim umetnicima, tako i umetnicima sa strane, jer u ovom vremenu u kojem mi trenutno živimo, gde vlada puno predrasuda o ljudima koji su drugačiji, imaju drugačiji način razmišljanja, drugačiju kulturu, to su idealne situacije da se bukvalno izmire te neke predrasude i da se zaista Pazar predstavi u svom najboljem svetlu. Mi smo i prošle godine imali fenomenalne predstavnike mlade. Nekih godina su to umetnici koji su srednje ili starije generacije, ali potpuno je svejedno ko predstavlja Novi Pazar. Učesnici iz drugih gradova imaju priliku da se upoznaju sa stanovništvom Novog Pazara, sa kulturno-istorijskim spomenicima, kuhinjom i svim ostalim sadržajima koje nudi ovaj grad. I zaista uvek odu prezadovoljni odavde. I kao što vidite, pored Šejle, Fatmira i Danijela, pa eto i Semre koja je iz Tutina, to je maltene tu, ovi ostali radovi su zaista impozantni i oni se nalaze u institucijama gradskim širom našeg grada. I imamo fundus koji broji preko 1100 radova, što je izuzetno veliki broj. U jedno 90% slučajeva umetnici su vrlo ozbiljni u svom pristupu i ostave ono što ih najbolje reprezentuje, ostave dobre radove. Dešavalo se kroz tih 20 i nešto godina da možda neko nešto uradi što i nije karakteristično za njegov opus trenutni, ali svi ti radovi su i tekako vredni.
Ja sad ne bih da pričam o drugoj koloniji koju imamo, koja sledeće godine puni 50 godina postojanja, to su Sopoćanska viđenja, ali hoću da napravim paralelu između njih dve u smislu da smo mi Sandžak inspiracije umjetnika ove godine preimenovali u Sandžak Art Festival. I tu sam želela da čujem direktne komentare, ako ih ima, šta misle ljudi o tome, jer ipak je Sandžak inspiracija umjetnika duga 23 godine i ona će ostati kao kolonija u okviru Sandžak Art Festivala. Znači, održavat će se, ali će kraće trajati i brojit će verovatno više učesnika nego pre. Ali pored likovne kolonije bit će sadržaja kao što su mini koncerti, književne večeri, okrugli stolovi i mislim da će biti zanimljivo posebno za mlađe umetnike jer ti takvi intenzivni susreti i kraći mislim da su danas u ovo brzo vreme poželjniji nego možda te neke duge kolonije koje se na kraju svedu na štafelajno slikarstvo, a mi znamo da sad u savremenoj umetnosti puno više nego štafelajno slikarstvo. Eto, ja sam, čini mi se, uspela da otvorim diskusiju. Ja bih želela još nekog od učesnika da čujem, ovih od prošle godine. Kako su vaše impresije bile? Možete recimo i da uporedite ukoliko ste bili na nekoj drugoj koloniji, jer sigurno ste negdje i učestvovali na drugim likovnim kolonijama, kako u zemlji, tako i u okruženju, da negdje uporedite rad likovne kolonije Sandžak inspiracije umjetnika sa radom drugih kolonija i da na taj način kažete neka svoja iskustva. Pa ovako, jedna od stvari koju sam primetio u svom malom iskustvu na tim kolonijama, koja bih voleo da ostane zauvek u svim kolonijama, to je obilaženje lokalnih kulturnih spomenika i to je čak i za lokalne ljude. Primetio sam da čak često ljudi koji su iz tog mesta nikad nisu obišli, recimo učesnici iz Pazara nikad nisu bili u nekom manastiru, nikad nisu bili u muzeju i to se, što je malo je sramota, ali mislim, nećemo da osuđujemo nikog. A pogotovo još kad je uz to još i profesionalno vođenje, pa imamo nekog istoričara da upotpuni to sa malo više informacija. Otprilike, to je meni barem jedan od glavnih momenata, taj ekskurzijski deo koji me malo podsjeća na detinjstvo. Hvala ti puno. I to bi trebalo da ostane. Da, slažem se. Evo, ja ću napraviti sad digresiju za ljude, pošto vidim neka nova lica večeras ovde. Likovne kolonije po svojoj definiciji su kulturne manifestacije koje podrazumevaju boravak u nekom gradu ili u nekoj sredini određeno vreme, najčešće 5 do 10 dana. Uglavnom ih organizuju kulturni centri, galerije i slične institucije, ali mogu biti i u privatnoj organizaciji. Tako da imaju za cilj da okupe ljude kreativne na jednom mestu, da oni razmene iskustva, ideje, da nauče jedni od drugih, da kroz sam proces nastajanja likovnih dela vide jedni od drugih na koji način se radi. Mi nemamo zaista presiju i ne pravimo takvu presiju na umetnike da mora da se završi rad u toku kolonije. Ja mislim da je to dobra karakteristika naših kolonija, jer ako pođeš sam od sebe kao umetnik, ne voliš nikakve termine, nikakve datume određene, u nekim kolonijama mora da se završi rad za određeno vreme, ali kako god, ovako ili onako, važno je da imamo jedan lep događaj, jedno divno druženje, najbolje moguće emocije uglavnom, znači retko kad se desi da neko dođe u neki sitan sukob, to se zaista kod nas makar nije dešavalo, ali se dešava u kolonijama da neko bude neprijatan ili šta god, to se desi, ali prosto to je, mislim, odnos među ljudima je kompleksan. I posle tih likovnih kolonija, kad se one završe, uglavnom se organizuje izložba, ostavlja se 1 ili 2 rada, zavisno od toga kako organizator predvideo, i ti radovi ostaju u stalnom vlasništvu institucija ili pojedinaca koji to organizuju.
Ja sam uglavnom videla da umetnici rado daju svoja dela, da to nikad nije bilo pitanje sad, pa ja nisam bio sve vreme trajanja kolonije, da li ja moram da ostavim jedno ili dva. Zašto? Zato što su svi svesni, ili makar ako nisu bili pre, postanu svesni koliko je važno da ta likovna dela ostanu u fundusu, recimo kulturnog centra, i da se za 20 ili 30 godina vidi šta su oni radili u tom periodu svog likovnog stvaralaštva. I mi zaista možemo kroz našu ogromnu zbirku da vidimo šta je recimo Muriš Čoković radio na početku svoje umetničke karijere, pa onda na sredini, pa onda krajem. Možemo pratiti profesora Ervina Ćatovića, mada njega i njegove radove svi znamo, svi umetnici znamo, uglavnom nam je svi i predavao, ali mnogo je zanimljivo kad vidite na koji način teče ta promjena, metamorfoza umetnika kroz njegovo umetničko stvaralaštvo. I značaj kolonija se samim tim uvećava. Naravno, ja kao neko ko je u organizaciji, neko ko je domaćin zajedno sa svojim kolegama, možda sam pristrasna i upravo je večeras ovo trenutak kad bi trebalo da se kaže šta bi dobro bilo da u Novom Pazaru ili u drugim gradovima Sandžaka u narednom periodu još bude organizovano u sklopu tih kolonija. Da li bismo nešto trebali da promenimo, na koji način da menjamo, ako ne, da znamo da možemo da nastavimo istim tempom. Mislim, potpuno su dragocene iskustva. Mi smo pravili ovakve okrugle stolove s drugim temama i uvek je otvoreno pitanje šta dalje činiti i mislim da je dobro, zdravo i pametno praviti te takve analize s vremena na vrijeme. Pa eto, Šejla, ako hoćeš ti sad samo... Šejla mi je inače bila glavni asistent. Mislim, ona je toliko preuzela ulogu. Preuzela, ja moram da pohvalim ovo. Zaista, to je meni bilo jako drago, jer je ona tokom kolonije bukvalno iskoristila i svoje vozilo i stalno je bila u društvu sa ostalim učesnicima. Vozila je tamo, amo, sve što je trebalo. Baš je bila domaćin. Ona je preuzela ispred ovih naših pazaraca da bude tu sve vrijeme. I hvala ti puno na tome. Bilo mi je zadovoljstvo. Pa da, osjećala sam se kao domaćin, želela sam da nas pazarce predstavim u pravom svetlu. Nije mi to bio nikakav teret, već sam uživala stvarno u tome, jer mi pazarci nismo boravili u tom prostoru. Pohvalila bi ambijent, to je Rast Pazarište. Mislim da je to odličan prostor, nekako inspirativno. Okruženi smo prirodom. I također, to što ste rekli za rok, to mi je super što se tiče slikanja, jer daje dosta slobodnog vremena koje mi iskoristimo za druženje, razmjenu iskustva, jer kao dolaze ipak umetnici sa više prostora. Sklop ljudi je bio odličan, stvarno atmosfera tokom cijele kolonije bila baš dobra. Šta znam, i kao Fatmir što je rekao, mislim da je to super. Obilazak tih kulturnih znamenitosti je super. Ne znam sad što bi dodali, ali ja nosim stvarno baš lijepe uspomene i ostvarila sam kontakt međusobno. Još uvijek smo u kontaktu posle godinu dana, tako da je sve to super. Hvala ti puno. Hvala. Semra, da li ti kao neko ko je bio... Na ono što je Fatmir rekao, osim toga, osim tih ekskurzija koje su bile stvarno super, što kaže on, evo ja sam iz Tutina, nisam ta neka mesta obišla, ne znam što, prosto nije bilo neke prilike, ne znam. Svidjelo mi se to što smo slikali u prirodi, to jest imala sam mogućnost da slikam u pleneru, što bi rekli mi umetnici. To mi se posebno svidjelo, jer obično se radi u nekom zatvorenom prostoru. To mi je onako baš bilo inspirativno, pogotovo jer se oko onog restorana dešavalo puno nekih stvari koje su me inspirisale. Prosto baš je nekako mjesto u pokretu i inspiriše za rad. Eto, to bilo je super i to što je bilo tu puno umetnika različitih generacija, to mi se isto svidjelo. I eto, toliko. Ne želim da držim predavanje, ovo moje obraćanje ću pokušati da izgleda kao obraćanje čoveka koji je bio slikara, koji je više puta bio u kolonijama i da podelim moje iskustvo. Likovne kolonije datiraju na našem prostoru, malo moram da uđem kroz istoriju, jako dugo. One su nekada u bivšoj Jugoslaviji bile jako popularne
i u njima su boravili znamenita i jako čuvena imena kako u Jugoslaviji, tako u Evropi i svetu. To udruživanje umetnika je bilo ne samo na našim prostorima, nego i šire, ali nekako je Evropa to brzo sažvakala tu priču i odbacila kao pase, a onda je ostala kod nas, evo konkretno u Srbiji, i pokazala se da nije baš tako zastarela i monotona i upravo to je bio razlog jednog mog obraćanja večeras. Naime, kolonija je zamišljena da pre svega u njoj borave mladi, da u njoj borave ljudi, stvaraoci različitih prominencija, različitih likovnih senzibiliteta i poetika i različitih godina. Moram da vam kažem da to druženje, ono što je najjače u tome, jeste ta interakcija između mladih i starih. To je nešto što ne može da se opiše, jer kad ste na fakultetu umetnosti, onda nešto radite, ali ste svi generacijski slični. Međutim, u likovnoj koloniji možete da saznate šta onaj pored vas radi, kako u njegovim mislima i na njegovom platu nastaje delo, kako se razvija priča, kako ta koncepcija od samog početka do razrade fabule, do kraja, kako dobija primjesu ozbiljne slike. Tu su neke te pikanterije koje vi ne možete da vidite kad slika dođe u galeriju. Onda je već završena priča. Međutim, taj likovni put kod nekih ljudi koji je autentičan, kako kod starijih, poznatih autora, tako i kod mladih, sa mladom energijom, mladim, sa prisustvom entuzijazma i jednim temperamentom, i tekako utiče, i mladi utiču na starije, i stariji na mlade, i to je neverovatan dobar spoj. Da ne kažem da je jako dobro reći da mnogi čuveni, ja sam bio u mnogim kolonijama, i to jako poznatim kolonijama, i ja se sećam vrlo rado mnogih ljudi koji, nažalost, više danas neću među živima. I to su velika imena umetnosti. I ja uvek u mojim obraćanjima studentima pokušam da ponekad taj jedan segment druženja sa tim ljudima prenesem iz razloga da im kažem kako su oni jedan likovni problem rešavali na sebi svojstven način. Upravo to sam ja u više puta saznao na likovnim kolonijama, jer to su otvorene knjige, bukvalno, vi ih možete čitati. A da ne pričam što u opuštenoj komunikaciji uz kafu, uz piće, možete saznati i baš bukvalno ući i odškrinuti vrata njegovog ateljeja. To je jedan neverovatan poriv, ko nije bio pozitivan, ko nije bio prisutan, ne mogu ga možda ovako plastično ni dočarati, ali kažem, danas normalno kolonije su doživele malo neku transformaciju i potrebno je u savremenom, vi ste dobro rekli, u ovom savremenom društvu gde likovna umetnost nije samo, gde u stvari vizualna umetnost ne pripada samo štafelenom slikarstvu, vidimo da mnogi kreću ka projektima, ka ansamblažima, ka instalacionom umetnošću, tako da i sve to normalno likovna kritika priznaje i imaju svi svoje mesto u istoriji umetnosti. I to treba osavremeniti i vi to dobro radite. Na nekim likovnim kolonijama postoje otvorene radionice. Kako? Gde publika može doći i prisustvovati kako nastaje slika, kako nastaje skulptura, kako nastaje grafika, kako nastaje performans. To je vrlo atraktivno, jer je publika deo celog projekta. Onda se uključi. Upravo ta interaktivnost sa publikom zajedno daje i tekakav pozitivan impuls. Tako da, šta bih ja dodao? Eto, to i vi ste bili smo čak u nekim kolonijama Amra kada smo videli da obraćanje svakog autora, kao što je večeras, nešto slično poput ovoga, gde autori na jedan sublimiran ili ne tako dugačak vremenski način pokažu šta sve u životu, šta su radili, sažmu jednu svoju retrospektivu i to možete vidjeti. Znači, prezentaciju svog rada
svoje umetnosti i tako jednu noć jedan, drugu noć drugi umetnik i to vrlo interesantno izgleda, može doći neko sa strane. Znači sve je u službi te interakcije kako sa učesnicima, tako i sa likovnom publikom. I verujte da to ima i tekako uspeha, jer likovna publika danas, vi znate, svi doživljavamo da sve manje vremena se ima za kulturu. Sve manje posetioca imate u kulturnim institucijama, pa i u galerijama, nažalost. Mi još nemamo taj problem zato što smo svi više manje ovde navikli na ovaj prostor i dođemo, ali mnoge galerije da ne izmišljaju ovakvu neku priču u komunikaciji, verujte da bi davno zatvorili. Tako da, čestitam, vi ste uvek spremni na dobre projekte, ali ja ovu koloniju pamtim od samog osnivanja, bio sam među prvima i član, zajedno sa Murizom, kada je Rahmetli Džengiz Redžepagić rukovodio tom kolonijom i to sjajno zamislio da to bude malo kolonija koja će menjati ambijent. Vremenom se to nije moglo zbog poznatih uslova, ali i danas ništa zato, ovo je prostor koji pruža mnoge stvari pozitivne i vi to najbolje znate i kao što su autori rekli, pružati im ono od srca sve što znate i što može. Toliko, hvala. Hvala puno, profesore. Evo, Muriz. Dosta toga je rekao Arvin i bio je u puno kolonija, bio sam i ja u novim kolonijama, ali pošto si predložila novi naziv kolonije, mislim da bi dobro bilo da se malo poradi i na promjeni uopšte cijelog projekta. Da ona nema samo tu suštinsku, tu likovnu izražajnost, da bude samo likovna kolonija gdje će se slika ili gdje će se crta ili šta, nego da ima nešto šire. To me je podstaklo na razmišljanje mnogo puta jer sam obilazio jednu od tih kolonija koja je imala taj heterogen sadržaj. Verovatno u Istri, gore u Grožnjanu. To je takva kolonija gdje imate puno tih različitih sadržaja koje uopšte imaju tu kulturnu sferu svega. Ima i muzike, džeza, bluza, soula. Tamo ima slikarski, grafički sadržaje. Imate nekakve književne sadržaje. Skup poetike, stvari tih multidisciplinarne kolonije uopšte, ali kažem da ima ti pesnika koji su dolazili, koji su svoje pesme recitovali, ili kako da kažem, govorili, pa bi čini mi se da to, pošto Pazar stvarno ima tu mogućnost da formira nešto tako, a čini mi se i da ima puno toga, pošto ovaj momak, ne znam, je pomenuo da nisu obilazili. Ja mislim da uopšte u našim tim, u samom sadržaju ovoga kolonije, da ima obilazili. Ne, jesu. Pre nije obilazio, nego pre toga, a jeste za vreme kolonije, kao obavezno. Pogrešno sam čuo. Ne. Tako da, evo ja mislim, pa ima isto ova vojarska kolonija gore u Portorožu, Forma Viva, koja ima slične neke sadržaje. To me je podstaklo bilo puno puta na razmišljanje i jednom sam nekoliko puta sam možda i sa Rahmetli Džengiz pričao o tome. Ali to su bile vremena kad je malo teško bilo to organizovati zbog svega toga što nam se dešavalo. Da. Loše situacije i svega toga. Sad je moment, čini mi se da to sve može da ima posve drugačiji oblik svega. Ima, pa u Srbiji su samo neke kolonije opstale. Jeste. Nisu sve. Ne. Samo najvažnije su finansirane od strane Ministarstva kulture Republike Srbije. Ovo je jedna od njih, kroz programe za nacionalne manjine. Druga, Sopoćanska viđenja, takođe finansirana kroz drugi program, ali svakako spadaju u najznačajnije. Eto, i to je samo mali broj opstao.
Ne znam koliko se slažete sa ovim mojim predlogom, mislim da ima smisla. Da, pa on je u suštini već usvojen. On već je i počeo od ove godine. Sam naslov, sam novi taj Sandžak Art Festival, tako, daje nam cijelu sliku svega toga. Slažem se. Ja ne znam da li se vi slažete. Naravno. Jer... Nije se da bi to valjalo. Nermine, hoćete vi? Pa ja ne znam da li imam pravo, pošto ja nisam sa te strane. Naravno da imate. Ja sam sa druge strane zakona. Dragoceno je pa bi ja iz ovih aspekata ljubitelja umetnosti rekao, odnosno predložio. Sad sam čuo da imate preko 1000 slika u tom fundusu. Da. Koji stoje tamo, daj Bože da i vi znate šta imate tamo. Ja predlažem da... Evo, mogu samo da repliciram. Jako dobro znamo. Ne, pa nije ovo prebacivanje, ja samo izražavam sumnju. Ovde napravite to što napravite, ovo sve što ste vi rekli, to je super, ali to nema niko prilike da vidi. Ja predlažem da vi maltene imate permanentnu izložbu tih iz vašeg fundusa. Možete pojedinačno, recimo jedan autor je bio u roku 40 godine pa date 2-3 tako, ili da budete ovako da stavite, znači da se to vidi. Još bi idealno bilo kada imate prostor da to stalno bude neka stalna postavka izložbe da postoji, da bi to stajalo. Ali ajde ako to nema. To je ušlo u strategiju razvoja grada za narednih 10 godina. Ja vas ne napadam, samo dajem predlog. Ne, nego samo da vam kažem, da ne biste mislili da se o tome već nije razmišljalo. Dok se to bude desilo, lepo ovde u ovoj galeriji stalno da postoje izložbe iz vašeg fundusa. To nešto ćemo mi stariji duži umetnosti možda vidimo ovako, nego što time pravite publiku, odnosno pravite buduće umetnike. Kao ko škole za male glumce nisu napravljene da oni postanu glumci, nego da se zaljubi u pozorište, da ide u pozorište. Prema tome, ako bi stalno bila postavka od tako vrednih stvari ko što već imate, to treba da se prezentuje i đacima, i srednjoškolcima, naravno i nama penzionerima. Eto, to i predložio, ali to nema veze sa ovim o čemu vi pričate. Hvala puno. Vidimo sad ovde i ovu izložbu. Ona nije namenjena samo da bude izložena samo u ovom kraju, nego bi dobro bilo, a čini se da smo i to nekad praktikovali da obiđe sve gradove Sandžaka. Pa obiđu, Sopoćanska viđenja obiđu, najmanje 3 grada, Sandžak. Ja samo moram da odgovorim Necu na... Naravno, mi imamo već plan, ali to naravno zahteva poseban prostor. Imamo potrebu za formiranje muzeja savremene umetnosti. Baš zbog toga što imamo ogromnu zbirku. Međutim, moramo prvo pozorište, nemamo zgradu pozorišta, pa će doći na red i to. Mislim, to je stavljeno, to je na papiru. Pre 3 godine... Što vas prekidam, da dopunim, bio sam deo vašeg tima, kada su dolazili eksperti iz Beograda, koji imaju status ljudi koji daju procenu na republičkom. Tako je, umetnički veštaci na republičkom nivou, koji su dali procenu radova, kvalitetnu procenu i svrstali te radove od izuzetnog značaja, pa onda imate kategoriju od manjeg značaja i tako dalje, tako dalje. Ali svakako se na tome radimo. Ali da povežemo ovo što kaže Avan, znači svesni smo šta imamo, mi svi. Mislim, možda nismo ni svesni, ali možda vi ne znate broj, ali to je jedan jako veliki fundus. Naime, ovo što je prijatelj uvažene umetnosti pitao, to je ušlo u strategiju. Naime, ovaj grad je sazreo da ima već institucije velikog značaja, a to su i teatar, ali boga mi i jedan muzej savremene umetnosti regionalni. Da ćete ga zvati Muzej Sandžaka, Novog Pazara, regije, kako god. On je sazreo, jer vi imate ovo što upravo on priča i mi smo to više puta rekli republičkim organima, da nam je od izuzetnog značaja, čak smo u jednom momentu, ako se sećate, kada je bilo sporna ova zgrada, oni prvo tražili da nam to dopuste, jer Tika je bila i tekako zainteresovana da investira, da opremi u jedan muzej. Pa molim vas lepo, ja sam rekao, dok se zgrada ne vrati, nek bude muzej. Pa kome god da pripadne. Nekome nije to bilo u interesu, ali ta dela, da ne bi bila u depou, bila bi bolje da su već negde. No, to je ušlo, što kaže Amra, u strategiju. Ja samo da podržim i da kažem da je to isto vrlo značajno za ovakve stvari. Ali na ovaj način, dok se to ne desi, ta dela svakako nisu samo u depou. Ona su sva popisana
dela su sva reversirana, znači od broja 1 do 1000 i sad ne znam tamo tehnički, možda 1100. Nije to važno, Da, nego da. je važno da ih vidi... Samo da vam kažemo to. Kad kažem reversirana, to znači da nijednu sliku koja izađe sa depoa ne izdajemo bez reversa. To znaju ljudi koji rade u institucijama gradskim, kojim mi te slike izdajemo na revers. Tako što se, na taj način se slike naše sa likovnih kolonija nalaze u institucijama kao što su gradska uprava, cela gradska uprava je opremljena našim slikama, sve osnovne srednje škole su opremljene, neke bolnice takođe, MUP, SUP, biblioteka, čak muzej, da ne već ne nabrajamo ostale institucije, sve institucije relevantne koje požele da imaju slike iz depoa, rado izdajemo na revers. Naravno, oni su zaduženi i da se, ne daj Bože, ne oštete te slike, oni ih duže, kad žele da ih vrate, vrate ih, revers se poništi, vraćaju se i na taj način kruže umetnička dela da budu vidljiva širim masama. Takođe, imali smo saradnje sa ostalim likovnim kolonijama, kao što je Jelena Anžujska iz Raške, imali smo sa likovnom kolonijom Sićevo, to su takođe jako kvalitetne likovne kolonije, razmenu umetničkih dela, organizovanjem zajedničkih izložbi. Tako da, eto, dok se ne desi to nešto veliko o čemu svi maštamo, na taj način se... Niste razumeli njega. Ne. Ja to moram glasno govorim, pa možda. Treba poseban prostor. Naravno, to svi želimo. Kruže i da se smenjuju izglede tih starih dela koje stoji u depovu. A ova galerija da služi za izlaganje novih kolonija i to. Upravo tome muzej treba da ne služi. može, jer ko bi mogao to da postavi, to ne bi imalo kad, ne bi imalo prostora vremenskog kad bi se izložila ova novo nastala dela, ako bi stalno obnavljali to. Ali mora da postoji jedan deo, kako je rekao Ervin, muzejski deo da ima, koji bi se menjala s vremena na vreme postava. Naravno, evo i ispred gradske uprave Samir Lekić je želeo da... Pa evo prvo da kažem da mi je zaista drago što danas prisustvujem jednom ovakvom važnom događaju sa velikim imenima i iskreno da istaknem i zahvalnost zato što u društvu vašem profesore uvijek nešto novo naučimo, a svim aktivnostima koje organizuje naša galerija i Amra u tom smislu vama posebna zahvalnost, zaista je čast i zadovoljstvo uvijek prisustvovati vašim događajima. Ono što sam ja mogao da zaključim, a definitivno moja diskusija neće biti usmerena na bilo kakav stručni aspekt i osvrt na likovnu koloniju, to je definitivno nešto što se može zaključiti iz svih vaših izlaganja, a to je da je ovakva kolonija i ovakvi vidovi negovanja kulture i tradicije veoma značajan za grad i možemo reći da predstavlja sama kolonija sama po sebi predstavlja svojevrsnog ambasadora našeg grada i širom naše zemlje, ali i širom Balkana, a siguran sam i širom Evrope, jer imena koja su ovdje danas sa nama definitivno su naširoko poznata. Sa druge strane, mi kao grad, ja ponekad i budem dosadan, često kažem da je grad Novi Pazar prvi po ovome, prvi po onome, ali definitivno jesmo. Kulturni centar u Novom Pazaru je definitivno najbolji kulturni centar u Srbiji. To je čak i premijer Vučević potvrdio na svojoj inauguraciji. Tako da to je institucija na koju se definitivno ponosimo i koju smo dužni da podržavamo i kao grad Novi Pazar, ali i institucije cele države. Također, benefiti, ono što ja mogu da vidim, jeste definitivno negovanje tradicije i negovanje jedne, da kažem, multikulturalnosti koja je bogatstvo ovog grada i ovog regiona i to je nešto na čemu vam dugujemo posebnu zahvalnost i to je nešto što definitivno polako se nekako gura po tepi, a mi se možemo pohvaliti upravo time kao grad. Ono što ste napomenuli, to je nešto o čemu ne pričate samo vi. To se priča na mnogo većim instancama, a to je izgradnja jednog teatra koji bi bio multifunkcionalna zgrada
i grad Novi Pazar definitivno zaslužuje da ima posebnu zgradu svog pozorišta i posebnu zgradu možda i galerija, da se ovaj prostor iskoristi za nešto drugo. No, nažalost, i pored silnih ulaganja koje smo imali u kulturni centar i u saradnji sa vladom Republike Srbije, još uvek se nisu stekli uslovi da se može izgraditi jedna takva zgrada. Mi smo dobili sredstva, na primjer, za izgradnju omladinskog centra, ali smo imali ogromne probleme kako naći zemljište i kako naći prostor gdje da se takva jedna ustanova napravi, ali siguran sam da ćemo i taj problem prevazići i da ćemo u narednih nekoliko godina ostvariti i ono što smo i u našoj strategiji zacrtali, a to je izgradnja jedne multifunkcionalne zgrade koja bi možda obuhvatila i muzej, i pozorište, i galeriju i time zaokružili taj jedan krug kulture u našem gradu. I ono što nas posebno raduje jeste da i ova manifestacija zajedno sa ostalim manifestacijama koje se u našem gradu organizuju definitivno radi i na jačanju turizma u našem gradu. Mi smo u posljednjih par godina definitivno mnogo i snage i energije, a bogom i sredstava uložili da poboljšamo turističku ponudu u našem gradu, ali nažalost opet se moramo vratiti. Čini mi se da će to biti i utisak ovog našeg druženja, da čak ni Pazarci ne znaju kakvo to blago u svom gradu kriju. Tako da, eto, više struke koristi i da se Pazarci upoznaju sa onim blagom koje imaju, ali da to svoje blago predstave drugim ljudima i u državi, ali i šire. Još jednom, eto, da iskažem zahvalnost ispred grada Novog Pazara, kao predsjednik Skupštine grada, zahvalno što prisustvujem ovako značajnom događaju, a mogu i da obećam nekakvu podršku u budućnosti. Hvala puno. Čestitam još jednom svima. Evo, ja zahvaljujem se puno na komentarima i dobili smo odgovore na neka nepostavljena pitanja i na kraju krajeva afirmaciju od ljudi za koje znamo da nas podržavaju i da prate sve ono što mi radimo. Ali opet je divno čuti konkretno da znate. A mi znamo, izvini Maks, ja samo da kažem Samiru što sam htjela. Znamo da grad itekako ima razumijevanje za sve naše programe i to nas jako raduje. Jer zaista nismo, makar ovoliko koliko ja radim, 16 godina, nikad nismo naišli na neki problem finansijski ili zabranu ili nemogućnost da se realizuje neki program. I to je zaista u ovo vrijeme, u ovom delu Evrope vrlo dragoceno. Eto, toliko. Hvala puno. Muhamede, izvini. Nema problema. Fino je ovo što ova kolonija i kolonije obe, ja mislite na obe kolonije, da će biti obogaćene raznim programima. O tome. I to će baš da bude ono pravo, što se kaže. Da se tu nađu i pesnici, i prozni pisci, glumci, muzičari i tako dalje, sve to. Ali meni je ideja Džengova bila sjajna, a nismo imali daha da je nekako izguramo. Da uzmu učešće i drugi gradovi iz Sandžaka. Mi smo imali daha, ali njihove političke situacije u gradovima nisu imale daha. Da, dobro. To je stvar financija. Odmah da ti kažem, trebaju dva daha da se podudare. Mi imamo daha kao glavni organizatori, a oni nisu mogli da odgovore. Druga polovina mora da... budemo malo uporniji, dobro, znam ja, bio sam svo vrijeme Pa bio si, pa zbog toga i znaš. Ali hajde da ih ne opterećujemo mnogo, da se mi vratimo ipak na neko polubaš fabričko podešavanje, znači drugog početka, na onaj početak. Da oni ne moraju da uzimaju često učešće u svemu ovome. Recimo, ove 3 put u Novom Pazaru, jedan put u Sjenici, pa opet u Pazaru, pa onda u Tutinu, po Prijepolju, po Ja moram da te podsjetim, pošto si ti dugo radio sa nama, mislim, bio si u priči. Koliko puta smo, evo da ne navodim koji je grad u pitanju, došli do maltene realizacije kolonije u tom gradu i rečeno nam je, izvinite stvarno, ali
promenila se vlast, promenio se direktor, sve što je važilo pre više ne važi i mislim prosto ne može se protiv toga. Ako sama vlast u gradu ne dozvoljava da se održi nešto zajedno s pazarom, prosto ne može. Mi ne možemo... Šteta bi bilo da ne bude, da se to ne obnovi, jer i Sjenica, i Tutin, i Priboj, i Prijepolje imaju što da pokažu. Ona i drži u sebi Sandžak Art Festival, baš zbog toga. Što da ne. Ali eto, treba pokušati, što da ne. U nekom ponuditi im ponovo, jel? Sve to. I ja ne bi imao više ništa da kažem, eto, da predložim, pa možda bih imao, ali čini mi se da upitam najprije koje je to vrijeme za pozorište, recimo, da se radi ta multifunkcionalna zgrada, da bi bilo i pozorište. Za koliko godina, recimo, planirate? Evo, izvolite ovaj pa. To pitanje upućeno meni, dozvolite da vam odgovorim vrlo momentalno. Vreme je prošlo za to. Tako da vreme je sigurno bilo već juče. Međutim, bilo bi vrlo neskromno s moje strane ili sa bilo čije strane ispred grada Novog Pazara da može da obeća jednu tako veliku stvar, a da nakon toga prođe čaršijom, a da zna da od tog obećanja ništa nije bilo. Tako da mislim da sam u svojoj diskusiji bio maksimalno korektan kad sam rekao da se radi na tome, da će se raditi, ali definitivno pominjanje bilo kakvog datuma, godine ili meseca bi bilo prilično neozbiljno sa bilo čije. Nemate priče, između vas za neko vrijeme. A možda ima, ali ne žele da je otkriju. Pa što? Za pravljenje zgrade se ide preko rokova. Želimo da vas iznenadimo. Eto Bog, da. Ja se nadam. Nadam se da ćete doživjeti. Eto, ako Bog da. Doživeć. Ja bih samo nešto predložio za učesnike, da oni koji su dobili poziv za koloniju, da sa sobom donesu iz svog prostora sliku, to je pečat njihove radionice i njihovog stvaralaštva. A kolonija služi za druženje, za razgovor, za neko slikanje tamo da svi od svakoga može da se nauči po nešto. To je važno. Ali njega je sramota da dođe, a da ne donese dobru sliku. A ovako ostavi stigao i ne stigao kroz priču, kroz razgovor, sve najgore slike dođu na izložbu. To je na kojem... Znaš ti zašto? Zato što sam naziv Sandžak inspiracije umetnika. Znači da oni umetnici, to nisu samo umetnici iz Novog Pazara ili Tutina ili Sjenice. Znači dolaze učesnici iz različitih gradova bivše Jugoslavije, uglavnom, ili tako vam rekao? Znači ti ljudi koji su ovde prisutni moraju da pronađu inspiraciju upravo u toj koloniji. Upravo ja to pričam, ali me ne razumiješ. On sa sobom neka donese pečat svoje radionice i neka to stoji. Ali nije to delo. A tu će da stvara tu inspiraciju kad on bude u tom društvu i kad se bude društvo. Ali Vešo, to delo nije nastalo ovde na ovim prostorima. To nema nikakve veze gde je nastalo. Ne, ali oni donesu Vešo. Koliko si puta ti doneo sliku, nismo je videli gde si. Nisi je na koloniji uradio. Nemoj zafrkavati. Upravo u svakoj koloniji je svaka moja slika nastala ovde. Gde, ovde ili u koloniji? A pa dobro, ja razumijem to. Ja nisam da se te slike izbace, nego da... Upravo iz tog razloga je recimo izložba tek sledeće godine. I za godinu dana umetnici, kada odu u kući, mogu da sumiraju utiske. Pa da naprave sve, ali znam. I naprave delo koje... I to zaboravi se. Zaboravi se. Dobro, nema problema. A dosta recimo kolonija ima, recimo na kojima sam ja bila, gde se odmah radi, odmah je izložba, odmah se sve završava u roku od tih 5 dana. 5 dana, 7 dana. Dok recimo je kod nas slučaj da umetnik uopšte ne mora da radi na koloniji, može samo da šeta, da se inspiriše, da se druži i da u roku godinu dana,
kad je recimo ovaj bila 2023. U avgustu. U avgustu, ali je sad izložba. Oni su za to vreme imali mogućnost i da se inspirišu i da sumiraju utiske inspiracije i da dela... A i motiv može, a ne mora da bude Sandžak. Ono što će da nastane na samim platnima ili koji god da je medij u pitanju, uopšte ne mora da bude konkretno inspirisano, ali je definitivno na neki način, možda metafizički, nastalo iz tog druženja. Znači, ne mora da bude nešto što ćemo prepoznati. Jeste, bukvalno. Da ti koji donesu sliku, da istog dana kad počinje kolonija izlože svoje radove. I onda slikaju, ako nije. Onda slikaju. Jel mogu... I plod toga. Stavimo na glasanje. Evo Vešo kako biva. Malo pre načeo, profesor Ervin načeo je tu temu. Biva sledeće. Na nekim kolonijama svi učesnici donesu svoje kataloge. Pa se putem kataloga sa samostalnih izložbi upoznaju međusobno ko šta radi. Na nekim sazivima je bila prezentacija kratka o stvaralaštvu. Pa je to mnogo više danas u eri digitalnih medija kad neko ima prezentaciju pa prikaže sva dela koja je radio, a ne samo jedno. Pozdravljam. Pa, o tome se radi. Nije slika istog kvaliteta koja se napravi tamo, da li ću danas ovo, da li ću da stignem, da ću da završim, ili onako je stvarno radio. Dobro, razumemo se. Razumemo se. Upravo rekao sad Vešo da imaš godinu dana da završiš to. Razumemo se. U suštini je Ajde rešimo, neka donesu nek urade ovo. Može jedno i drugo. Mi se nećemo buniti s ovim. Nešto, ja se izvinjam, sad ovako na kraj da ovo ne poželjeno. Nešto ću vam reći. Ono što možda vi svi više manje znate. Ja vam odgovorno tvrdim, svako ko je jedanput bio na likovnoj koloniji Sopoćanska vića, inspiracija, ili ti na ovoj koloniji inspiracija Sandžak umetnik, je poželeo i tražio da se ponovo nađe. Zašto? Pre svega, vi ste dobro, predsjedniče, rekli koliko to znači za nas. Zamislite kada renomirani stvaralci dođu u naš kraj, ovde borave, rade i ponesu jako puno utisaka iz Novog Pazara. A ponesu, verujte da ponesu. Zbog čega? Prvo zbog organizatora, koji su topli, dobri i nadasve profesionalni. Drugo zbog grada. Na svakom koraku ti ljudi imaju jedno otvoreno, toplo srce. Oni to nisu mogli svugde da vide i da dožive. Oni su tih dana s tim ljudima po ceo dan. Čak su pojedini ljudi, da ih opišemo onako kao hroničar jedne čaršije, što je govorio, mnogi bi ljudi stali pa bi s njima pričali neke priče, totalno trivialne, ali vrlo interesantne, koje bi njima ostali u pamćenju. Šta hoću da kažem? Doći u Novi Pazar jedanput, ja vam pouzdano i odgovorno tvrdim da je svaki ponaosob zaželeo da bude još jednom i još jednom. I uvek se odazivao našem. I to je jedan moment koje neke kolonije nemaju. Mnogo čuvenije, mnogo starije od nas. Tu su kolonije i Deliblatska peščara i Sićevo, koja je prva kolonija na Balkanu, osnovala je čuvena Nadežda Petrović. To je prva kolonija. Ali nemaju taj feeling, nemaju tu toplinu, verujte. To što ima Novi Pazar, on to zaista tih dana pokazuje. I to je nešto što mi moramo da shvatimo kao ozbiljno. I, dobro ste rekli, ta korelacija sa turizmom je učinila čudo. Mi vidimo. A može se i još. Hvala. Ako još neko može nešto želi da kaže, eventualno inače, Ja bih samo voleo da podvučem negde nešto što je profesor Ćatović rekao, da se neki aspekti kolonije odvijaju u žiži naše opšte javnosti, da li je to gradski park ili negde gde bi moglo da postoji i interakcija sa slučajnim prolaznicima, sa ljudima, sa decom. Bilo da oni samo gledaju, bilo da nešto pitaju, bilo da u kontekstu tih novih medija i učestvuju na kraju kraja. Slažem se, mogu da te odgovorim, mi smo imali... To nam daje mogućnost i novim sadržajem. Upravo ta mesta
u parku, u onom bedenu, da se neki, recimo, muzički program odradi tu. Ne potreba. Onda neki književni programi u nekom drugom mjestu, ali ne više mjesta. Tu ima mogućnosti da se odvija uopšte svi, da se realizuju ti svi sadržaji. Mi smo već... Primjer alternativnog kulturnog centra. Jeste, To je osnova upravo prisutni doktor sa tom istom željom da na neki način pokaže da postoji alternativni kulturni centar ako što je sjajno. neke sadržaje, pogotovo pomoć mladima. Pogotovo mladima koji nemaju vremena da konkurišu na velike programe. To je nama velika pomoć. Stvarno jeste i hvala na tome. To ponese anonim. Tako je. Sam ja to užeo vidio. Bulić je bio u toj koloniji tad kad smo bili profesori. Morize, mi smo već počeli sa realizacijom i Fatmire, već naredni saziv. Ja sam video u Kuli. U Kuli je bio, u Kuli Motrilji, bilo je sjajno i bila je ideja da se slika i ispred, međutim, koliko je to dobra ideja, toliko nekad pravi probleme umetnicima, prekida ih u kreativnom procesu, pa možda i deca budu previše možda nekad radoznala i onda su većinu vremena zapravo proveli u Kuli koja ima nekoliko nivoa i mnogo im je bilo lepo, to je za njih bio poseban doživljaj. Bili su smešteni tu ove godine u Vrbaku i imali su i prezentaciju, učestvovali su i bili su na koncertima, tako da smo mi već krenuli da reformiramo koloniju, ali ne može odjednom, nego ćemo malo po malo, jer za ovaj Sandžak Art Festival je potrebno i više novca, jer on čim ima više sadržaja, logično i više troškova, ali mislim da ćemo vremenom napraviti brend od toga. Mislim, vrlo sam oko toga pozitivno i nadam se da, optimistično i nadam se da ćemo, da će Pazar kao Izmir Art Festival, mislim, nisam toliko ambiciozna kao mi smo Izmir, ali u našem nekom tu krugu možemo biti vrlo ozbiljni s ovim Sandžak Art Festivalom. Možemo, za Balkan možemo. Eto. Naravno ide. Pa ja bih samo dve stvari nekako koje sam uspjela da izvučem. Malo sam kasnila, ali nadam se da sam uspjela sve da pohvatam. U suštini dopada mi se jako ideje proširenja kolonije, jer mislim da se većina i slikara, retko koji slikar se bavi samo slikarstvom. Imamo i ovdje primjer i dizajn, i muzika, i pisanje i mislim da će to da bude jako interesantno, ali baš to što ste sad spomenuli, uz veći budžet, jer ne bih voljela da to bude na uštrb likovne kolonije. Jer se, na primjer, mnogo dešava u poslednje vreme, bar ja kad pratim konkursi za koloniju u inostranstvu, da apsolutno ne postoji više za tradicionalno slikarstvo prostor. Sve su kolonije multimedijalne za umetnike koji kombinuju više vrsta umetnosti i nekako se istiskuje slikarstvo polako, a mislim da baš suprotno treba da radimo, da negujemo i tradiciju i tradicionalno slikarstvo. Sad druga stvar setila sam se, dopada mi se, neko je pomenuo i radionice, možda bi bilo zanimljivo da, ne znam, dovedemo nekog slikara koji se bavi određenom tehnikom, recimo neko ko se bavi akvarelom, pa da on održi i za učesnike kolonije i za publiku, recimo, da, to mi je onako baš lepo ide. Mislim, hvala vam puno na svim idejama koje ste dali, meni su dragocene. Mislim, ja možda u nekim neformalnim našim razgovorima mogu da pokupim po nešto, ali ovako je mnogo lakše i mnogo je jednostavnije da, ako neko možda misli drugačije, da se u isto vrijeme kaže to je sjajno, to zaista mi se sviđa i radit ćemo na tome. A nećemo sigurno raditi na uštrb likovnog dela, to ja garantujem. Da li možda još neko želi da da neku sugestiju ili komentar ili bilo šta? Ja bih ovim onda i završila naše večerašnje druženje. Hvala vam još jednom. Eto, pozivam vas još jednom da pogledate dela likovna. Čestitam učesnicima. Hvala vam puno na svemu. Hvala vama što ste bili naše gosti iz Gradske uprave i Skupštine. Hvala svima.